cmače u toj posudi. Ili od zgora snimaj. Ili ostaje kameru na jednom mjestu, pa... Dođi, Jamie. To je James. Dođi, James. A zašto nećeš? Pa ti, to si pobjeko, još ima. Ej, Jamie, ima još. Ajde. Ima još. A ti bi sisu. A on bi još uvijek radio sisu. Čuj, malac, da te ja perem? Pusti ga, pusti. Ušao u krivom smjeru, tamo negdje je bila mama. Ajde, da idemo, ima tu još. Vidi, Jamie. Ajmo, još. Tako, bravo. Fino je, to je. James, dođi. Čuj, Bela, snimam tebe. Pazi. Kada ste se povukli? Ej. Koliko sam ja to hranila? Ja sam Jamie ja hranila. A James mi je tužno. Da, Bela, treba ga oprati, je. Kaj je gotovo, dečki? Repove ste namočili, cape ste umočili. Ti žvačeš. Pusti ga, jede. Belice, ne još ti. Još malo mališani. Onda ćeš ti doći dovršiti. Još oni imaju. Pusti još malo njih. Ajde. Još malo ih pusti da oni papaju. Fino je, za njih je. Amo. Zašto on neće, ha? Zašto on hoće samo s mog prsta? Vidi kako je fino. A tu ima. Dođi, tu ima. John je najbolje shvatio, to jest Jamie, ne ćemo spomenjati, Jamie je stao i najao se. Šta je, Joy? Gotov si sa papanjem? Joy? Čekaj da još jest. Daj, Bela, pusti ga da još jest. On će doći još papat. Dođi, Joy. Dođi, Joy. Ma ima još. Nisu braća sve pojela. Gle, tu ima još. Tu. Bela, sad. Odgurni malo, Belu, svaki put kad pokuša ona gurnuti kod glavu uz Belu. Da. Ne. John se ne izvlači iz zdjelice. Bela, još malo ih pusti. Jamie, ne, Joy. Pa sad nemoj napadati kameru. Ovaj tu mi je srušio kameru već jednom. Nećeš mi opet srušiti kameru. Dođi. Više niko neće. Bela, djeca još jedu. Polako. Nisi gladna. Što si ljuta na mene. Dođi, Belice, dođi Dino. Ma ne bi ljuta na Dino. Ne. Oprosti. Dobila si po nosu, oprosti. Popišao se.
Bela. Šta je, Joy? Šta je, Joy? Vidi kako braća ova dva debela jedu. Gledaj kako ova dva debela ne mrdaju od posuda. Kad ćete vi naučiti da ne cmačete? Psi. Neko bi onda sam sad to ja radila tako svincu. Bela, pusti ga još malo. Belice, ajde pusti ga, gle kako jede. Ne znam zašto mi on neće papat. James, odi papati. Da, ovaj se najeo. Budi sinu da je ovaj pojeo. Jamie je pojeo hrpu. On više valjda ne može strpati u sebe ništa. Ti moj prozderuh. Prozderuh. Sve bi pojela, pa djeci malo daj. Djeci malo ostavi. Malo djeci svojoj. A, Joy, uz dijelu si zagazio. Sad gledajte kako mama jede. Sad gledajte kako mama jede. Gledajte kako nestaje kad mama jede. Vašu hranu. A, Joy! Joj, ko mi je opet srušio kameru? Jamie. E, ovo neću snimati kako mama je.